uživaju u tome da prave smicalice. One uživaju u tome, a ova moja se uspali. Ana, pa jebate, što mu uradi ovo? Je od pola na kraj... Ne, molim te, nemoj samo ti, molim te, ne trebam još njena... E, molim te, nemoj se još, nemoj se, molim te, još s njom raspravljati bez veze, ona mi još ne treba. Molim te. Pa i ja jebem dok spavili ovo. Ne, vi uživate u tome da pravite smicalice. Ti uživaš da praviš smicalice. Ne, ja kad nešto radim, radim. Ne, ja... Ma ti si ti si kurvetina koju niko ne bi ni htio jebat. Ti si ovdje kurvetina i ne ličiš na žensko. Ti odjebi od mene, ja ti se prvi ne obraćam, kurvetino raspala. Ti nisi vidio švajcarsku. Kurvetino raspala, ja ti se nisam obratio. Idi, obavljaj sve poslove. Takva alfa seljačina ne može da bude švajcarac. Dobro. Nikad u životu. Okej, evo, važi, u redu. Molim te, evo, u redu. Evo, ja ću prestat, molim te. E tako, u redu. E sad možemo. Tako, čutiš alfa seljačinu i sve okej. Okej, kravo, kad sam rekao da u redu, u redu je. Kažem, čutiš alfa seljačinu i sve dobro, okej. Dobro, kravetino, u redu je. Dobro, evo, čuti. Evo, oba, evo, može kraj. Ja, može kraj. Bože, evo, ali okay. Kažem, učuti alfa seljačinu, onda čuti. Okej, okay, ali onda kravetino, nemoj ti meni zadnje davati. Ja te nisam prvi uvrijedio. Ali onda alfa seljačinu čutiš. Okej, okay, kravo, ali može? Alfa seljačinu okay, čuti. Evo, okej. Okay. Alfa seljačinu može. Okej, okay, dosta. Evo, može. Jebote. Jebote, život, odjebi od mene. Zato ti kažem, Mihiću, molim te, nemoj još ti tako. Znaš da ona krava raspala, da se voli svađat nje, njeno jedino bitisanje ovdje u realitiju da se svađa s ljudima. Molim te mi, nemoj ti to radit. I uspaljivati još druge situacije, pored ove situacije. Da li si normalan, brate? I pun vrag ovdje svega. Igrajte, ljudi moji, igrajte na vašu kvalitetu, igrajte reality. Ova se bavi svađanjem, ti se ovim i ovim opteretiš. Mene pustite, druže, da ja radim ono što ja znam. Reci Neveni, nek se skloni. Reci Neveni da ne bi ja dolazio. Molim te, reci Neveni da se skloni. Ona ju spaljuje da se više nervira. Molim te, brate, idi Neveni joj reci. Da se skloni od nje, samo ju spaljuje. Molim te, možeš ti, ja ne mogu, ako dođe ova će još više vilen. Molim te, odi tamo kod Neveni, Nevena, molim te, nemoj se ti miješati. Nema ona, znaš, mi pokušava da je... Da, ali ona, će pusti, pa ali ona, ja nju, mogu ali ona nju spaljuje tako, da se još više deri. A nije govorio, smir se, nemoj se. Pa smir se i onda kao, kako da se smiri, onda još više popizdi. Ljudi, ne kapiraju ovdje psihologiju ljudi. Ja znam, ali ne mogu ja tebe pustit kad vileniš da te pustim da kažem. Ali brate, ja brzo, ja samo izjebem majku, ono, ispsujem ti majku do 9. koljena, ja se smirim za 10 minuta. Pustim, da Bog da svi tako funkcionira, znaš kako je bilo ovdje lagano. Da Bog da svi tako funkcioniraju. Jebem ti majku 10 minuta i poslije toga popijem čaj s tobom, mene boli više kurac, ja onda oladim. Jebi ga. Ko motor. Pređem 90 stepeni, vratim se na stanje kad ga ugasim i kraj priče. Šta će? Kako, druži? Tako, da Bog da svi tako funkcioniraju ko ja. Druže se, razumiješ, ne mogu ja sad reći... Da, ali, razumiješ što ona u njoj stvara? Znam ja šta ti misliš. Kao, je, smir se, ma šta da se smiri? I tako. Pustiš da oladi? Ili dođeš samo, ako želiš meni da mi pomožeš, sjedeš pored mene i šutiš. Ja se malo iskenjam, tako ja kod cara, kad je car isto pizdio, ja samo dođem i šutim. I on prvi kaže, da, u pravu si, tako mi je najbolje kad se ja mogu malo da se oladim, da se malo, razumiješ me, rasteretim sa svojim pričama i onda sam miran. To znam malo prije, jebi ga, ustanem, znam da ne bi udario nikad, ali... Ne, hoću da je zaustavim, ne mora mene više udarat. Rekao da te sklonim. Ne, ja nju neću udarat, nikad, ja žensko nikad udario nisam, nego hoću da legnem na nju, da je mogu držat, da mene ne udara. Koji ćeš mene kurac udarat? A znam, zato sam ustao, rekao da skočujem. Ne, ne brini se ti nikad, zato, meni samo kod muškaraca može da mi proradi fiti, mene kod žena, šta ću ženu udarat? Ne znam, evo sad pričam baš, ne znam šta bi trekao, zato, druže. Da nije dobro, nije dobro. Nije kažem, dobro, ja idi ovako i onako. Jel, dobro jutro, znam ja da nije dobro, ali ti kažem, momentalno moje stanje, ovako, znaš u čemu je problem? Ja se konfrontiram, suočim se sa svim mogućim optužbama. Dobro, ženo mrzac, vulgarac, primitivac. Dođem tu, ja znam za sebe sam kako kod mene stoje stvari. I zaboli me kurac, uživam u svom i pratim jedan cilj. Ali i tebe poremeti, a kamo nju u žensko. Ne, tu kad skaču, kad dobro, mršu pičku materiju, ja se smirim. Nakon 3 minuta sam miran. Ali šta se dešava kod nje? Ona sve te optužbe dobacivaju, ona ne može da svari.
Ti kad kažu da te ja ovako iskoristavam, ti samo kažeš ovo, ljudi, meni je lijepo s njim, ma i da me iskoristava, ne, ja znam kako emoci ima prema njemu, ja osjećam što on ima prema meni i šta vas boli kurac. To se tako radi. Najbolje tako kad mogu, ali ne može. I znaš što treba svim tim pičkama uspaljenim reći, tim kokoškama, što bi isto željeli moj kurac, kažeš im ovako, i gospođe, ja znam da bi, ili si ti jednom bila s njim, ili si ga jednom željela, pa to, nije, pa to odbio, to vi, vaše frustracije nemojte liječiti na meni. I meni praviti smicalice i spletke. Tako se to rješava, gospođo Viktorija. Tako se to radi. A ne da ti padaš pod svaki uticaj. Da ona ne pada pod svači uticaj ovdje. I da joj svako mišljenje može poremetiti. Znaš kako bi lagano bili? I kad se svađamo, svađamo se. Ja, vidiš ti da je to nemoguće. Jesi ti svjestan da je to gledamo? Mene boli kurac. Meni onda dođe i kaže, e, slušaj, ona danas pogledala Anđela, ona je ovo ono. Druže, ja znam da sam ja za nju alfa, da sam ja za nju bog otac. A ti svjestan da je to nemoguće što ti pričaš? Ti pričaš dobro teoriju, ali nema tu prakse. Zbog nje? Pa i zbog nje, zbog tebe, zbog njega, zbog mene, nemoguća je praksa. Nije više ni pojenta ko je kriv. Došli ste do tog stadijuma. Valja znat od kuda potiče. A šta imaš od toga? Hoćeš riješ problem tako? Ne, ali valja znat. Pa eto, eto, ne bude da ona kriva za sve. Nije za sve, nije za sve. Rješava to problem. Nije ona za sve kriva. Ali rješava to problem. Ne rješava problem, ali evo, nek se sad na neki način riješi. Ja više ne znam šta da uradim. Ja sam ti sad rekao prije 5 minuta to rekao sam. Konstantno se iste stvari rješavaju. Ne, ovako nešto nisam rekao još do sada nikada. Rekao sam to njemu. Znači, došao sam ti malo prije, pred 10 minuta i rekao sam, brate, ja bi najradije volio da sam prekinuo i da mi ne prilazi. Ja joj neću prič. Koliko god mene bolilo možda u želucu, koliko god ja možda i željeo, ja neću prič. Držim neku svoju liniju, možda bi i opet te volio zagrijati sve, ja prič neću kad prekinem. Ali nije takva situacija, zemlji da nam se svima dešava sve što mi voljeli. Ne, zašto nisu svi koja jebote život? Znaš kako bi ovaj svijet bio dobar? Do jaja bi bio. Zajebancija, i energija, i ludilo, i spontanost, i ozbiljnost kad treba da bude ozbiljna, i ovako i onako. Da su svi koja, druže moj. Znaš kako bi sve funkcioniralo ovdje? Top. Voljeli bi se, poštivali, malo bi se poslali u kurac, a onako da se opet izgrlimo poslije. Takav sam ti ja. Bilo bez, baš bi sve bilo kako treba. Da smo ovdje sve isti, da bi ko upalio TV i pomislio da nas pogleda. Malo i tako. Eto, jedino to ne bi. Eto, jedino to ne bi. Da smo svi isti. Možda ne bilo interesantno, da to je. Ali ti hoću reći, nervira me zato što se prave spletke, problemi gdje ne trebaju biti problemi. E to je problem, brate. U većini slučajeva je tako. U većini. Naravno da bude situacija gdje ja. A zato ja u spoljnom svijetu, brate, samo zaobiđem sve te situacije. Ja sam pokušavam reći da ništa ne rešava problem, sad kriv sam ja, kriva ona. Generalno ništa ne rešavaš tim već 2,5 mjeseca. Ne, treba nekako ukazati koliko god te boli Viktorija, nemoj mu prilaz. Neko to njoj treba reći. Pa ne može to njoj tako. Pa trebaš joj, treba je neko reći, treba neku put, ja joj ne mogu reći. Ja kad sam prekidao sam tri puta bilo ono prekidaj na dan, dva cimanje. Ja nikad nisam prvi prišao. Kaže, ne znam ko je rekao, kaže, ali malo se pogledate. Malo se pogledam, eto, pogledam se, ali ti neću prič. Ja ti neću prič. Kle, krki. Treći dan će haos ispast. Svi koliko su nezahvalni ljudi, brate. Ne može. Ne, znaš u čemu je stvar? Kao što Maja nije bila za ovu kuću, kao što Miljana nije bila za ovu kuću, ova moja isto nije za ovu kuću. Ja platio preko. Ne možeš da se izbori sa svim situacijama, sa optužbama, sa to što se kao njoj ljudi smiju, što kao govori za leđa, ona se ne može izboriti s tim.